U tržnom centru depo na bulevaru Kralja Aleksandra izbio je požar koji je posle 2 sata gašenja lokalizovan, a potom i ugašen. Povređenih nema. U požaru koji je izbio nešto pre 8 sati potpuno su izgoreli krov i unutrašnjost tržnog centra. U tržnom centru u trenutku izbijanja požara nije bilo ljudi jer je radno vreme depoa od 9 časova ujutru. U gašenju požara učestvovalo je 35 vatrogasaca sa 9 vatrogasnih vozila. Istraga će pokazati šta je uzrok požara, ali vlasnici pretpostavljaju da je vatra izbila zbog dotrajale električne instalacije koju nisu menjali više od 10 godina. Gust i jaka dim širio se centrom Beograda, vidljivost je bila slaba, a vetar je nosio dim preko Dunava. Saobraćaj koji je u bulevaru Kralja Aleksandra bio obustavljen ponovo funkcioniše u oba smera. U požaru koji je izbio u depou nisu izgoreli oprema i mehanizacije GSP-a, rekao je vršilac dužnosti direktora tog preduzeća Željko Milković.